U Ergeli Ljubičevo povodom održavanja i organizovanja 55. Ljubičevskih konjičkih igara održana je konferencija za medije. Hvala. Pre svega želim da pozdravim sve predstavnike medija što su se odazvali na naš poziv da prisustvuju ovoj konferenciji povodom jubilarnih 55. Ljubičevskih konjičkih igara koje se odvijaju pod pokroviteljstvom predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i naravno predstavnicima kompanija koje su prijatelji ove naše manifestacije, pre svega Apatinskoj pivari i kompaniji Bambi, koji, evo, i drago mi je, pre svega želim da to istaknem, da se i kompanija Bambi kao kompanija koja je ovde u Požarevcu se pridružila ovoj manifestaciji i da tako sada stvarno ova naša manifestacija, grad Požarevac, i da bi ova manifestacija bila velika, mi moramo da se družimo sa najboljima, a to su svakako Apatinska pivara i kompanija Bambi. Želim da istaknem da ove 55. jubilarne ljubičevske konjičke igre imaju vrlo bogat program, kako smo i navikli naše goste i Požarevljane, tako da i ove godine glavni trkački dani ljubičevski višeboj se održavaju prve nedelje u septembru, odnosno taj trkački dan je 2. septembra. Imamo najveći nagradni fond u regionu kao i prošle godine, preko 8 miliona dinara. Ono što želim da istaknem jeste da Požarevac i Ljubičevske konjičke igre, eto, posle nekih 25 godina su vratile su se na međunarodni kalendar konjičkog sporta i da od ove godine nemamo nikakvih poklapanja sa datumom u nekim drugim zemljama u Evropi. Očekujemo da bude preko 10 predstavnika iz drugih zemalja na ljubičevskim konjičkim igrama i dobrim delom to je i postignuto tako što će se održati Mediteranski kup, ali i takođe imamo direktne učesnike na ljubičevskim igrama iz više zemalja i mislim da to posebno raduje sve ljubitelje ovog sporta. Naravno, zašto svi mi dolazimo ovde u Požarevac i zašto se održavaju konjičke igre, to je pre svega zbog ljubičevskog višeboja, jer ljubičevski višeboj je zapravo ono što čuva našu tradiciju, našu istoriju, istoriju viteštva, kako u Srbiji, tako naravno i u požarevačkom kraju. I ovde su i pored nas i pobednici prethodnog ljubičevskog višeboja, odnosno predstavnici više bojaca iz Požarevca. Rekao sam da je nagradni fond izuzetno veliki. Istaći ću samo da je odvojeno preko 2 miliona dinara za više bojice, odnosno negde oko, ako se dobro sećam, tu je da negde oko 625.000 pobednik više boja očekuje glavnu nagradu i mislim da i samim i tim, tom nagradom, jasno smo definisali šta je zapravo kruna ove manifestacije i naravno očekujem i ove godine da sve protekne u viteštvu, u duhu viteštva, fair play-a, kao što je bilo i prethodnih godina, bez obzira na visinu nagrade. Što se tiče glavne galopske trke Ljubičevo, fond nagrade je 2 miliona dinara, prvo mesto 1 milion dinara, a što se tiče kasačke trke, Knez Mihajlo, ukupan fond nagrade je 800.000 dinara, a pobednik dobija 400.000 dinara i to su uglavnom te glavne trke koje očekuju svi ovde, znači u Požarevcu, pored naravno tog ljubičevskog višeboja. Naravno,
Ljubičevski višeboj prate i određene manifestacije, prigodni programi, zahvaljujući i pre svega prijateljima naše manifestacije Apatinskoj pivari i Bambiju. Imamo i tekako bogat program i ove godine. Naravno, zahvaljujem se i svim ostalim sponzorima i sponzorskom pulu koji prate Ljubičevske igre i tekako i oni će biti zapaženi na ovoj manifestaciji. Da, zahvaljujući njima smo organizovali i jedan bogat program. Pre svega, nešto bih da kažem i o samom defileu. Opet će biti nešto drugačije nego prethodnih godina, ali to neka ostane opet jedna mala tajna. S obzirom da smo uspostavili jedan sistem, da kažem, što se tiče defilea, uvek određujemo jednu istorijsku ličnost za domaćina, tako da je ove godine domaćin Ljubičevskih konjičkih igara general Ilija Gojković, poznati kao pomorski general. Mislim da ne treba nešto posebno pričati o njemu. On je bio i predsednik prvog tog konjičkog društva i jedno vreme društvo Knez Mihajlo je i nosilo naziv upravo generala Ilije Gojkovića. Što se tiče ove manifestacije, mi smo kao organizatori odlučili da ove godine ugostimo i decu sa Kosova i Metohije, tako da evo mogu da vam sad kažem da će prisustovati i deca iz srpske enklave na Kosovu Metohiju iz Velike Hoče, čiji ćemo mi biti domaćin i naravno od sada ćemo svake godine upravo biti domaćin deci iz svih onih naših, da kažem, enklava ili tamo gde žive Srbi u bivšoj Jugoslaviji i uvek ćemo rado biti domaćini našoj deci bez obzira u kojim zemljama sada Srbi žive. Takođe, nadam se da će se naši i sponzori takođe odazvati da na neki način to gostoprimstvo prema toj deci bude na jednom ovako visokom nivou kako i oni naravno i zaslužuju. Što se tiče samih ovih pratećih manifestacija, nao bih da imamo nekoliko koncerata u tom periodu, tako je 29.8. biće održan koncert Željka Vasića, naravno na Trgu oslobođenja. Pozvani su svi naši požarevani, naravno gosti, turisti, posetioci, prijatelji naši. Zatim u četvrtak 30. augusta biće koncert Vlatka Stefanovskog, Lebi Sol, takođe na Trgu oslobođenja tradicionalno, a za sam taj glavni dan kada se održava defile u centru grada imat ćemo i koncert Željka Joksimovića, a u subotu imamo koncert Bijane Krstić i Bistrika, a naravno imamo još tu raznih grupa koje će učestvovati, ali ne bih dužio sada o tome da nešto više pričam. Imamo još neke prateće manifestacije koje su tradicionalne i mislim da je to već ovako i poznato širom Srbije. Ono što želim sada jeste da iskoristim priliku da pozovem sve naše prijatelje iz cele Srbije, turiste, prijatelje iz drugih zemalja, da tih dana budu naši dragi gosti ovde u Požarevcu, da dođu i na te naše koncerte i sve te prateće programe, naravno na dan samog otvaranja defilea i pre svega sportskih dana koje se održavaju u subotu i nedelju, to jest 1. i 2. septembra. Istakao bih da grad Požarevac je doneo odluku da ovu manifestaciju diže na najviši mogući nivo i da mi ovo sve smatramo kao jednu vrlo veliku investiciju
u turizam i mi samo naravno ne ulažemo sredstva u organizaciju i sve ovo što sam pričao, nego upravo i određenu infrastrukturu, pre svega koja prati ovu manifestaciju. Nalazimo se ovde u najstarijoj ergeli u Srbiji, ergeli Ljubičevo, legat Kneza Miloša, nekadašnje njegovo imanje Morava, i upravo ovde se izvode veliki radovi, sami ste svedoci, obišli ste ergelu. U pitanju je investicija u vrednosti preko 70 miliona dinara, to je nastavak i prethodnih rada od prethodne dve godine. Zahvaljujem Vladi Republike Srbije i naravno pre svega i predsjedniku Aleksandru Vučiću, bez čije podrške ne bismo i na neki način i dobili ovakva sredstva i ušli u program Vlade Republike Srbije. Vlada je odvojila negde oko 40 miliona dinara za investicije, grad je odvojio preko 30 miliona, trenutno su radovi građevinski u velike dve sportske štale i naravno manjež, jer mi želimo da konjički sport ovde u Požarevcu živi 365 dana, ima dosta ljubitelja ovog sporta i ovih plemenitih životinja. Videli ste i radove na popločavanju od ergele Ljubičevo, bit će nova led rasveta, novi kandelaberi, zatim grad Požarevac u septembru kreće sa izgradnjom i najvećeg samoodrživog lavirinta u, mogu slobodno kažem, ovde na Balkanu, možda i šire. Želimo da nastavimo sa takvim projektima, već rebalansom budžeta predvidjet ćemo projekat za sređivanje ne samo ergele Ljubičevo, nego i uopšte mesta Ljubičevo i svih ovih prirodnih lepota koje okružuju ovu ergelu. Imamo i Ljubičine konake, znači imamo nameru da tim novim projektom veo ovde kraj i da ovo bude jedno od najlepših mesta, izletište, jedna prava oaza, zelenila, ljubitelja prirode i naravno konjičkog sporta, i da ova oaza praktično živi 365 dana i da imamo što više posetioca u našem kraju preko godine. I naravno imamo i određene radove na hipodromu, tu su radovi preko nekih 10-12 miliona dinara se odvijaju i ove godine, s tim što hoću napomenuti da grad Požarevac sada završava i projekat rekonstrukcije, adaptacije i da kažem izgradnje dela novog hipodroma upravo na istoj ovoj lokaciji gde se nalazi sada Požarevački hipodrom. Vrednost investicije biće više miliona evra i opet tu bih stvarno želeo da se zahvalim ponovo na podršci našem predsedniku, da koji je prepoznao značaj konjičkog sporta ovde u Srbiji, a prepoznao je upravo u Požarevcu, i verujem da će grad Požarevac zajedno sa vladom nastaviti na rad na tom projektu i da možda već sledeće godine krenemo u rekonstrukciju Požarevačkog hipodroma, koji će značajno promeniti izgled i naravno zahvaljujući tome da budemo opet jedan centar konjičkog sporta i šire nego što je ovde u Srbiji i na Balkanu. Još jednom vam se zahvaljujem što ste došli na konferenciju za medije, što ste propratili sve ovo što mi sada radimo na podizanju turizma ovde u našem gradu, i nadam se i uveren sam da ćete svi doći biti naši dragi gosti za vreme svih ovih manifestacija i održavanja ovih sportskih dana. Prvo, veliko mi je zadovoljstvo što smo ponovo tu sa vama. I veliko mi je zadovoljstvo ispred Apatinske pivare što jelem pivo kao simbol srpskog pivarstva sa jedne strane, Ljubičevske konjičke igre kao simbol tradicije i kulture Srbije i simbol ne samo Požarevca nego i Srbije, su došli i imaju takvu saradnju i takav odnos koji stvarno predstavlja saradnju koja treba da se gradi i da se nastavi dalje. Ono što smo rekli prošle godine kada smo počeli da sarađujemo je da je naš cilj da nije da dođemo i da budemo jedno leto, nego već da ostanemo i da postanemo pravi partneri. U skladu sa svim tim što sam već spomenuo, mi smo ove godine ponovo gradu Požarevcu posvetili pakovanje sa jedinstvenom etiketom i grad Požarevac kao
takav ima jedinstvenu etiketu koja je jedinstvena u celoj Srbiji. Znači, nijedan drugi grad nema ovo što ima Požarevac. Sa druge strane, kao pripreme za Ljubičevske konjičke igre i sve ove manifestacije koje su ispred nas, što muzičke, što, da kažem, u okviru igara, mi poklanjamo gradu Požarevcu već sutra večer koncert atomskog skloništa i pozivamo sve prijatelje, ono, sve građane Požarevca i prijatelji i goste da se pridruže i da uživamo zajedno u dobroj atmosferi. Ovo leto smo takođe posvetili mnogo promotivnih aktivnosti, konkretno i samo za grad Požarevac, i u tome smo jako srećni i vidimo da su Požarevljani jako srećni i dobro reaguju na sve što mi radimo. Znači, jednostavno imamo jedan, da kažem, idealan spoj, jednu stvarno saradnju koja će se nastaviti i u sledećim godinama. Znači, došli smo da budemo i ostanemo pravi partneri. Toliko ispred Apatinske pivare i Jelen piva. Hvala vam svima što ste došli i još samo da dodam da jedva čekamo da počne Ljubičevski višeboj i međunarodne konjičke trke, koje stvarno imaju taj epitet međunarodne zbog svih, da kažem, učesnika koji dolaze iz raznih država. I jednostavno, mi smo prošle godine stvarno uživali jednoj vrhunskoj organizaciji i nadmetanjima i jedva čekamo da sve to opet počne. Dragi gosti, evo, ja mogu slobodno da kažem, pošto smo mi domaćini ovde, dobrodošli u grad Požarevac, grad plazme. Ovde vas verovatno uvek dočeka miris vruće plazme, što je, da kažemo, nešto što vam ukazuje da se uvek možete osjećati kao kod svoje kuće. Mi ove godine proslavljamo 51 godinu, ali Bambi ima stariju sestru, to su Ljubičevske konjičke igre. I iako znamo da su to u stvari to rođendan modernih ljubičevskih konjičkih igara i da su začeci nastali daleko ranije, pored toga, da kažemo, pored tih 51 uspešne godine, mi se uvek trudimo da imamo najbolju moguću saradnju sa gradom, obzirom da smo u istoj kući. Bambi predstavlja rodnu kuću Bambi, tako će zauvek i ostati. Sa naše strane smo tu, da kažemo, da podržimo ovu inicijativu da to bude manifestacija od nacionalnog značaja, pre svega iz razloga zato što je to idealna prilika da se mi sami i naši građani podsete na našu slavnu istoriju, tradiciju, na neke znamenite Srbe, kao što recimo Ilija Gojković, tu bi dopunio gradonačelnik, kada je to jedini Srbin koji je, srpski general koji je poginuo na bojnom polju tokom Prvog svetskog rata. Tako da mi svakom slučaju trebamo koristiti takve prilike da se prisetimo tog vremena i da se vratimo makar na nekoliko dana u vremena kada je počeo, da kažemo, moderna Srbija, obnova moderne Srbije. I sa te strane, Bambi je uvek spreman da podrži takve manifestacije. Eto, sa naše strane toliko. Učesnicima želimo puno uspeha na takmičenju, a vama želimo još jedne uspešne ljubičevske konjičke igre.